Veljko i Aleksandra Aleksić, poznatiji nama ovde u Nišu po robotu Miroslavu, koji ih je proslavio, još jednom odlikovani. Osvojili su prvo mesto na državnom takmičenju Felix u robotici, koje je krajem februara održano u Kragujevcu na Institutu za fiziku Prirodno-matematičkog fakulteta. Naziv teme bio je robotika i veštačka inteligencija. Mladi niški naučnici su ovoga puta izdominirali svojim robotom Ava Rover V1. Ovo je već treća kruna za njihov rad i nesebično zalaganje. Očigledno je da ništa nije moglo da ih odvuče od želje i cilja da se prikažu u najboljem svetlu. Veljko, obično se kaže treća sreća, ali vama su sva tri puta bila srećna. Na istom takmičenju treći put prva nagrada. Pa da, to je zaista velika sreća i mi smo mislili, mislili smo i za drugi put da je veoma nerealno da dobijemo ponovo prvo mesto, plus tamo su bile, tamo imalo i takmičara koji su domaćini, da kažem, iz Kragujevca, pa smo mislili da je već malo nerealno i za drugi put, ali treći put smo stvarno mislili da nema ništa od prvog mesta i eto, posrećilo nam se i našim projektom smo osvojili ponovo prvo mesto. Ko si više obradovao, Aleksandra, ti ili Veljko? Ja sam poludela u tom momentu, Veljko je bio tu pored. Žensko. Pa, ali je bilo, baš sam bila pod utiskom jer su čitali prvo treće, drugo i prvo mesto. I kada su imale elektrotehnička škola Nikola Tesla iz Beograda i kada su rekli treće mesto, ja sam mislila da smo to mi, ali posle kada su rekli iz Beograda, ja sam već bila okej. Okay. I onda kada su čitali drugo mesto, opet je bila elektrotehnička škola Nikola Tesla, ali i Svilajnca. I onda sam se opet uplašila kada su rekli elektrotehnička škola. I na kraju kada su pročitali nas na kraju, kao i uvek što smo čitali, ja sam znala da je to. I onda sam bila preskrećena, išli smo sa profesorima i oni su bili takođe preskrećeni, ali da, kažete, žensko je žensko. Ja sam stvarno poludela u tom momentu. Meni je bilo toliko drago da smo osvojili po treći put prvo mesto, jer to nije stvarno mala stvar, po treći put prvo mesto. A i čak naš otac se najviše brinuo i najmanje imao poverenje u to da ćemo mi opet da budemo treće mesto, tako da mi je čak tražio ja uživo da mu prenosim kakva je prvo situacija. Veljko, ne treće. Da, prvo, da, izvinjavam se. E sada, onaj naš Miroslav, on je sad malo gurnut u zapećak, da nije iskompleksiran sada. Ne, nije on gurnut sa strane nikako, pošto on je sada na transporteru. Mi smo na transporteru stavili onog našeg starog Miroslava, on ima svoje stare komande, svoj stari način komunikacije, kontrole, s tim što smo malo modifikovali ceo projekat, stavili smo ga na jedan transporter, uveli neke nove funkcije, unapredili jednostavno samog Miroslava i takvim projektom se predstavili u Kragujevcu. A ovaj sada novi, zove se Ava Rover, ili tako, V1, da, Ava Rover V1. Šta to on zna i može i kako ste njega napravili, u koju svrhu? Samim tim što smo mi Miroslava stavili na transporter, mi smo mu znatno proširili krug delatnosti kojima on može da radi. Mi smo mu plus dodali rezervoar koji se nalazi sa zadnje strane transportera. U tom rezervoaru se može sipati recimo neko dezinfekcionalno sredstvo i tim dezinfekcionalnim sredstvom dezinfikovati određene prostorije ili predmete, sve jedno. Može se u isti te rezervoar sipati neka poljoprivredna tečnost, pa se tako primenjivati u poljoprivredi. Takođe, stavili smo mu IP kameru, kameru kojom se komunicira preko IP adrese i mi preko te kamere možemo da vidimo kretanje robota. Imali smo tu ideju da se naš rover može koristiti u vojnoj industriji, tako da smo stavili senzor za opasne gasove, koji su propan, butan, heksan, ugljen monoksid, znači bilo koji opasni gasovi, bili oni imali mirisa ili nemali, ili imali boje ili ne. Znači, protiv bilo kakvog detektu je bilo kakav opasan gas. Samim tim on se može koristiti u antiterorističkim delatnostima. Takođe, trebali su da nam stignu delovi iz inostranstva za minotragač,
koje nažalost nismo uveli na robotu kao i mnoge druge stvari, zbog toga je Ava Rover V1 i samim tim on bi se mogao koristiti u deminiranju polja. Pronašli smo negde podatak da se mesečno oko 2800 života ugasi zbog nepronađenih mina, nedeminiranih, i mi smo upravo zbog toga želeli da stavimo i tu funkciju našem projektu, i bolje je da jedan Ava Rover strada nego da se ugasi jedan ljudski život upravo zbog tih mina. Takođe, najčešći su smrtni slučajevi ako se ne vidi, recimo, one potezne mine koje se koriste najobičnije na sajle, i one se u gustoj travi ne mogu videti. A tu one su obično i najopasniji. Ako se poteže ta sajla, onda bolje da je potegne jedan robot nego jedan čovjek. A kako ćete ako se u jednom trenutku morate da razdvojite, da rasturite tim? To teško. To je teško. Ne, mi se ne rastajemo nikako. Ne razvajamo se. Ne digamo ono što funkcioniše. To je ključna stvar kod programiranja i u našoj nauci. Sve što radi, ne pipaj. Znači, nema razdvajanja. Nema nikakvog. Robotom se upravlja uz pomoć aplikacija, otporan je na spoljne faktore i opremljen kamerom. Ovaj višenamenski Ava Rover je robot prilagođen za rad i kretanje u ekstremnim uslovima. Nosivost mu je 80 kg, a maksimalna brzina kretanja 6 km na čas. Može se primenjivati u medicini, za dezinfekciju i dezinsekciju prostora i alata. Takođe može se koristiti i u vojnoj industriji, i to za dekontaminaciju terena, lociranje mina i deminiranje. U industriji bi mogao da se koristi u opasnim zonama po radnike, u radu na traci, pakovanju, proveravanju atmosfere u smislu opasnih gasova, ali i za prskanje biljaka i zemljišta u poljoprivredi. I sve to su napravila deca, Veljko i Aleksandra, učenici drugog razreda elektrotehničke škole Nikola Tesla u Nišu. To su ta deca koja bi trebalo da budu naša budućnost, ako o budućnosti razmišljamo, naravno.